porodice mnogo teško, ona mi je ostavila decu od samog rođenja. I Aleksandra, i Dušana, i Milana čuvam od samog rođenja. Ona samo rodi i meni donese i ostavi. Otac mi u zatvoru, osuđen na 5 godina, robije. Meni su deca dodeljena na starateljstvo, jako se teško snalazi, muž mi je dijabetičar, nemamo nikakvog imanja, nama je sav prihod, deči dodatak i socijalna pomoć. I zašto su vrlo prima od tržišta, eto, to nam je sva pomoć i sva primanja. Imanje nemamo, ništa, nemamo, evo toga živimo. Obratili ste se gradonačelniku za pomoć i oko rešenja? Obratili ste se gradonačelniku za pomoć, da nam pomogne da napravimo kupatilo. Nisam se nikom do sada obratila za pomoć, meni je treća ćerka umrla od dijabetisa, nikog se do sada nisam obratila za pomoć, a stvarno mi je pomoć neophodna. I molila bih stvarno i ove naše, koji, što kažu, biznismene, kako da ih nazovem, privatnike koji mogu da nam pomognu, jer i kuća nam je stvarno u lošem stanju, treba i sve malo da se srede, da bi deca koliko toliko imala bar normalne uslove kao i sva druga deca da žive. Garderobu nabavljam tako ko mi šta da, tako od Kolo Srpskih sestara iz Centra za socijalni rad i tako, od mojih prijateljica i tako. Snalazim se, mučim se, stvarno se mučim i snalazim. Ako je nekom potrebna pomoć, to je stvarno neophodno, stvarno pomoć. I nisam se dosta sam ćutala, nikom se nisam obraćala, mučili smo se, ali stvarno već smo i mi, već stari i ne možemo više toliko ni da radim sa strane. Išla sam čistila stanove, da deca imaju sve, da deca ne osete, ali ja više ne mogu. Stvarno mi je potrebna pomoć sa strane, ko može, molim dobre ljude koji mogu da mi pomognu, da mi stvarno pomogu. I unapredim se zahvaljujem, kogod da mi pomogne, unapredim se zahvaljujem.